Ne znam zašto me vuku po ovim otvaranjima, jer činovnici ne bi trebalo da otvaraju ovakve stvari, a svaki direktor je činovnik. Ali ću vam prethodno reći nešto kada reč o Nedeljku Mamuli i njegovim kolegama, jer je to jako važno. Samo od kad sam ja ovde direktor, sticajem okolnosti, a sticaj okolnosti je uvek takav da donosi neočekivane obrte. U Kulturni centar Novog Sada i u Novi Sad došli su Ljosa, Pamuk i Hanke. Tako da Nedeljko Mamula može, a pošto smo već kod proze, je li tako? Da citira Crnjanskog kada, setit ćete se, kaže, ispunio sam svoju sudbinu. I kad bude jednog dana otišao u penziju, ako mu dozvolimo. Jer penzija je stanje koje nije uvek dobrodošlo. Moći će uvek da se okrene za sobom i da svoje deci, potomcima, unucima i građanima Novog Sada kaže šta je uradio u svom životu. Mnogi kad okončaju karijeru, kad se pitaju gde su bili nigde, šta su radili, ništa, ovaj čovek do mene, bez obzira što imamo različite faze u funkcionisanju jednog preduzeća, i lepe i ružne, ali sad vam govorim potpuno objektivno i nepristrasno, za ovih godinu i kusur dana dovesti u Novi Sad i u Kulturni centar Novog Sada Pamuka, Ljosu i Hankea, to je pitanje da li mogu i kulturni centri najvećih svetskih metropola, i to molim da prenesu uvaženi mediji koji su u velikom broju prisutni ovde. Ali, zato mi je i krivo što dve, tri rečenice kaže i daje meni reč, pogotovo što se od mene ne može očekivati da budem u skladu sa protokolom. Zato ću i reći, pošto smo počeli od Crnjanskog, a ovde je ideja da budu mladi ljudi i studenti i učenici, šta još Crnjanski kaže? Pišući roman o Londonu, koji zapravo prikazuje patnju migrantsku, odnosno emigranata, i nesreću. Logično je da svaki čovek, ovde su dvojica ljudi koji jako dobro znaju i Crnjanskog i citate, logično je da svaki čovek živi u zemlji u kojoj se rodio. Zato ja želim da uputim poruku mladima, studentima, srednjoškolcima, da pre nego što, naravno, ljudsko pravo je svakoga da ide gde hoće i da traži sreću i slobodu, ali ponovo moram da citiram još jednog mudrog koji je davno rekao, slušajući o uspesima jednog mladog bračnog para u Kanadi i još jednog u Australiji, i reče taj, pa da su ovde radili po 15 sati dnevno, Boga mi bi ovde imali takvu kuću i kola i sve ostalo. Ja sam došao ovde danas da kažem mladima sve što sam ja u životu postigao, a nešto sam postigao pre Kulturnog centra, svi su me znali, i svi me znaju nezavisno od Kulturnog centra, od Limanske pijace pa do kulturnih ustanova, postigao sam tako što sam čitao. Sve dugujem čitanju. Od Crnjanskog, Kiša, Pekića, Orvela, Kundere, i da ne navodim, Štulića, šta god hoćete. Čitanje je osnova ukupnog napretka. I ove generacije koje misle da će, zaboravih svoj mobilni telefon, snimiti rešenja za maturske zadatke i snimiti rešenja na kontrolnom pa poslati u suprotnoj smeni da se tako dobije bolja ocena. To je takva žestoka zabluda i takva tragedija da sad, pošto smo kod Proze Festa, moram da citiram Andrića koji kaže: jedan ispit se polaže pred ispitnom komisijom, a onaj drugi pred životom i ljudima. Dakle, džabe vam je kad odete u pominjanu Kanadu i Australiju što imate taj i taj završen ispit i diplomu, ukoliko ste, po znacima navoda, tanki u obrazovnom smislu. Čitanje je, učenje je osnova ukupnog napretka i to je suština, suštinski zadatak našeg obrazovnog sistema. To što se uče glavni gradovi u vreme Google-a, teraju decu da uče na pamet glavne gradove Azije, Afrike i sve ostalo, to je potpuno prevaziđeno, to je 18. vek. Učenje pesmica na pamet, vidim kroz mlađe generacije, to je zaostalo 2-3 veka. Učilo se na pamet pre Gutenberga, pre štamparija. Tad je to imalo smisao, kad je Vuk Karadžić, recimo, u našim krajevima počeo da zapisuje, od tada je to besmisleno. Ali šta je suština, i na tome insistira Noam Chomsky pre mesec, dva dana u onom čuvenom intervju, kritičko i kreativno razmišljanje, rešavanje problema, to je ono što će od mladog čoveka učiniti čoveka sposobnog da opstane i da preživi na tržištu.
Zato je ova manifestacija Proze Fest koja šalje jednu osnovnu poruku. Da li je Hanke, da li je Ljosa, da li Homer da se reinkarnira, da se pojavi, potpuno je nebitno. Suština je razviti ljubav prema knjizi. Ja vidim da u savremeno doba ne postoji takva tendencija u našem školstvu u dovoljnoj meri. I ne može da bude Soraja pre Pekića. Dogod je to jače, nismo zdravo društvo. Ne mi, nego i Hrvatska, i Bosna, i Republika Srpska, dok je Kim Kardashian jača od Bukovskog ili od Orvela, do tad je bolesna civilizacija. Možda je utopistički da se nadamo da će biti, ali na nama je da to razvijamo, da jačamo imunitet kao u organizmu, zašto se uzimaju vitamini u odnosu na bakterije. Da bi se ojačao što više imunitet, niko nije savršeno zdrav, ali imunitet mora da se jača. Zato s ovog mesta pozdravljam Proze Fest koji će se održati, ključni gost i laureat koji će biti sa nama u drugoj polovini od 18. do 22. aprila je svetski slavni pisac i svetski slavna ličnost. To je čast i za Novi Sad, i za Vojvodinu, i za Srbiju, ali i nagrade, i medijski natpisi, i kamere, i sva slava džaba su nam, gospodine Mamula, ukoliko ne samo ovi gimnazijalci, za njih mi je lako, te sam gledao kad sam predavao sociologiju pre 20 godina u Jovinoj gimnaziji, nego od mašinske i elektrotehničke škole i svih zanata da shvate svi da nije lektira da bi se nešto pročitalo za ocenu. Bernstein, Jezik i društvene klase, je slavna knjiga sociološka gde je Bernstein, čuveni naučnik, pokazao da je bogat govorni obrazac koji se stiče čitanjem i učenjem direktan put, kanal ka boljoj socijalnoj pokretljivosti i većem uspehu u društvu. Ko ne čita, ne može da se nada boljem od rada u trafici i kopanja kanala. Ma, kako vi ocenili ovaj moj iskaz? Hvala vam, oprostite na malo dužem obraćanju, ali zvali su me, znali su za taj rizik, pa nek snose i konsekvencije.